7 marketing. TV Pink. Evo vam ga. Sad je vaš. I šta ćemo s njim? Lečite, karajte, vodite na petanje, uboli me dupe. Točkovi. Ja idem, a vi se svi jebite. Vodite ljubav, a ne rad. Premijera 12. februara u Sava centru u 20.30 i 22.30. Babe otkriva novi svet, sva čuda, moderne tehnologije i ponešto o lepom ponašanju. Recimo, Babe prase u gradu. Dođite, dođite! 6, 2, 9, 6, 9, 7, marketing.